To upozna Zoricu u fazonu, došla policija zbog sumnje da je ubila muža i to, znaš, pa će ona hitno da dođe. Ne lupaj gluposti, nije ga ubila. Šta lupaš? Ko je Mariko ga da ubiva? A, nemoj da ga upada na pamet. Onaj će od moju ruku da umre. Ovde imam jedan metak. Izlila sam ga od verenički prsten. Samo za njega. Dobro, gospođo Zorice, samo molim vas, klonite taj pištolj, može da opali. Izlili ste zlatni metak za tog džugca. Šteta je to. Ne bojte se, bre, neću da pucam. Zlatan prsten. Pa ko je zlatan, bre, džubre, bre, kupilo verenički prsten u Tursku za 2 evra? Čatora, to moja. Mnogo elegantnije izvala sa Markuša. Šta, otrovala ga? Ma nije. Nego je shvatila samo da je velika poguzija i da je spon piću i jelu samo kad je za džabaka. Odvela ga u Srbiju kod familije. A imao slabo srce i povišen kolesterol. Ne ona jednina, znam ja takve 2-3 što su tako utepale muževi. Šta je radila? Nije ga valjda kljukala kao gusana dok nije crko? Ne. Ani. Ne. Pa šta je radila? Vodila ga, kažem ti, vodila ga u Srbiju, kod familije, kod majke, od majke do sestre, od sestre do druge sestre, pa kod brata. Dok je on obišao celu familiju, Marko se rikao. Odape. Crko... Rikno ko Boranija. Ma kako Boranija može da rikne, pa nije goveči. Ma ne, strefio ga infarkt toliko razoran da i sam doktor rekao da je gospod Bog bio pored njega, ne bi mu bilo pomoći. To je biznis. Joj, kamo sreća da sam gijata kosara njivala. Pa gde bi mi, bre, bio kraj nego što sam jadna radela i crnčila, bre, i dan i noć, bre. I radela u firmu i držala kafane. I sad napravim takav bum s ovu Balkan picu. Jao, pa nije valjda da ste vi vlasnica Balkan pice. Bila sam ćero do juče. Juče sam ga prodala. Da vratim dugovi što mi je Mile napravio. Eto ti. Čekajte. Znači, Mile vas je odveo na večeru i vratio vas kući, a da nije ni pokušao da vas pogleda. Ma ništa, jel ti kaže, ma ništa. Joj, ma ja mislim da je to za jednu ženu stvarno velika uvreda. Jao, ćero, pa možda za vas mladi, bre, za mene, bre, to znači da je čovek ozbiljan, bre, da nije neki šilibajzer, da ima ozbiljne namere i... Ne beše to sve. Zovne ti on mene kod njega na večeru. A neće da ide Zoka ni peški, neće Zoka da ide ni s voz, ni s ništa. Nego pošalje limuzinu. Cool. Baš cool. Nadam se da je bila streč limuzina. Ne lupaj gluposti, ne prekidaj gospođu, nego bolje idi... Vidi šta nam je sa mamom nazovije. Možda je već stradala. Šta? Da je cool, bre. Pa izmisli nešto to barem. Ne streč limuzina. Ne, nego Mercedes. Običan Mercedes možda jedno 300.000. I taj Mercedes šofer vozi. Ovaj rad. Znači, bele rukavice i ovaj rad. Rečni progovor, ja bih rekla da je Crnogora. Joj, dobro, sratite za Boga miloga, pa možda nam je mama već stradala, ko što kažeš. Pa idi je zovi, kao recio da je došla gospođa Zorica, da se vrati, da ju upozna. Misliš to? Pa da. Dobro, hajde, pokušat ću. Idi. A ja hoću da čujem do kraja, samo znači. Nego da ti ja tebi dopričam. Onda sam stavila. Ne boj se, Mori, neću. I otidem tik ja kod njega kući. Lele, znači... Ono je luksuz, ono je nekakva vila. Ono ima samo u Dallas i u dinastiju. Znači imao je lovu? Imao kako da nije imao ti li misliš? Ja sam mu prva bre, on je bre 2-3 pre mene isto tako zajbao kao što i mene. I da ti kažem nešto, sve smo pale na istu foru. Pa na koju foru ste pale sve? Jo, pa glupo žensko, na koju foru? Ljubav i pohlepa! Znači, naveo vas je na to da mislite da vas voli, romantika i to. Sve to. Sve to i da me voli i da ga volim i da sam ja najlepa i da sam ja najbolja. Ja sam sve naj. E, tako. E, to je dobar lažo svakam u čast. Ne seri, mala! Jo, pusti gu, jadno ono ne vidi dalje od nos. Pusti. A vi ste vidjeli dalje od nosa, pa vas Mangup ipak povukao za nos. Ma ne budi bezobrazna, nego bolje idi vidi šta je sa mamom. Šta nije pala već kao njegova žrtva. Nemoj da se brineš, sad smo se čule. Rekla nam je da moramo da dovedemo ovaj stan u red. Kaže, dolazi sa svojim dragim Miletom, hoće da ga upozna sa nama. Ko je? Mile dolazi, lele!
Bože! Hvala ti za ovaj dan, jao, u manastir ima da idem i da ti služim. Dok sam živa, nek sam ovaj dan dočekala da onu sotonu sretnem. Gospođo Zorice, molim vas da nam ispričate kako vas je Mile prevario. Ama, nema tu koje, bre, više mnogo ni da se priča, bre. Ja sam se to ponadala, ja sam našla muškarca, znači, savršenog, idealnog, pametnog, eto ti. Ko ima sve osim para, ja? E, vidiš, nije bilo tako. On je, bre, ostavio utisak da je pun kao brod. A ne razumem. Ne prekidaj, hoću da čujem priču do kraja. Ama, kraj vam je valjda jasan. On je mene će da pine malo. Joj, kad se sjetim. On je, bre, mene nagovorio da ja dignem moju penzionkasu i da dignem svu onu moju ušteđevinu što sam imala i da ja to uložim u njegovu firmu kao će onda proširi njegovi poslovi i onda će se mi kao venčamo i onda kad se mi venčamo, on onda bude pola meni, pola njemu, pošto smo venčani, a ja se pa ćurka ponadala, on sad ima kule, gradovi, milioni, znači čuda! I vi poverovali dali pare pre venčanja? Joj, sestra ti je u pravu, nemoj da me prekidaš, jer ova priča ima mnogo tužan kraj. I onda ti mi otidemo u Francusku. Jo, Francusku. Jeste, u Francusku. Kaže, on tamo će se mi brže venčamo, sve to ide tamo brže. Jo. I mi se venčasmo. Jo, pa romantika francuska. Jo. Ako ste se venčali, onda možete da ga tužite. A mi ti mori, nemoj da meni ti prekidaš isto. Za koje da ga tužim, sve bilo lažno i ovaj prsten ovde od 2 evra. I matičar i svedoci, bre, cela, bre, ekipa, bre, radi za onog Hochstaplera, bre. Jo, pa to je kao u nekom filmu. E, i ja ti onda, kad sam prebacila te pare sve silne, ja ga od tad više nisam niti čula, niti videla. Od tad ga tražite? Tražim ga, juj, tražim ga i ću da ga nađem. Hoćeš da ga nađem. I sve sam ovo isprečala na jednog čoveka što piše knjige i rekla je, svi će ovo da napiše. E tako. E. Pa stan, a limuzina? Pa zašto niste prijavili policiji da mu to sve blokira? Lele, mori, čuješ li ti ko ja tebi pričam, bre? Sve, bre, lažno, bre. To je đubre. Ništa, bre, nije bilo njegovo. Sve iznajmljivao na po 2-3 dana. Ja mislim da neko ide. A? Ja mislim da neko ide. Gospođo Zorice, molim vas, morate da odete sad. Morate stojite. Ako mislite da ubedimo našu mamu da je stvarno lopo, morate da idete, molim vas. Ama ne dolazi u obzir Zoka odavde, ne mrda, znači ni živa ni mrtva. Ja predlažem da se gospođa Zorica sakrije i sačeka pravi trenutak i tek onda se pojavi. Dobro, ali da mi predate pištolj. Nema Boga. O, ko je ovde jedan metak za Mileta? Neće da može. Sigurno neće da može. Imam ja jednu ideju. Jo, nemoj samo ti sa tvojim idejama, molim te. Gospođa Zorice. Dajte meni vaš pištolj. Mo, nema šanse. Slušajte me. Samo do trenutka dok ubedimo mamu da je Mile stvarno lopov i prevarant. Jeste prevarant. Ja ću vama taj pištolj odmah da vratim. Istog trenutka. Sigurno? Sigurno. Pa vi sa njim radite šta vam je volja. Dobro, ajde. Ajde. Ajde, dobro, polako, polako. Gde ću ja sad? Ajde, ajde sad, ajde, bežite. Ovde, sakrite se. Eto. Vidi, vidi mojih pastorki, da ne kažem čerki, kako su zauzete svojim aktivnostima. Vidi ovo, Hochstaplera, gde nam je mama? Molim, kako mene, koji ću koliko sutra biti tvoj očuh, da ne kažem otac, možeš da nazoveš Hochstaplerom? Danka, dušo, molim te, požuri da čuješ i vidiš kako se ponaša tvoja draga čerka. Stara je verovatno otišla u kupatilo da se slika za Face, a poslala svog frajera da se upozna sa nama. Šta ima da slika na Face-u kad je već ulovila frajera? U stvari, lovac na glupe guske ulovio nju. Pa, kako je to ponašanje? Nisam ja frajer. Ja sam ozbiljan čovek. Ja sam biznesmen. Jo, krvću ti se, sadna!
Obrade, bre, ti li si? Vidi ovo, kretena! Pa koji je? Raznosač pica se maskira u hoštoper. Da objasnim. Baš me interesuje šta imaš da kažeš. Lele, kamig u pištoljcema. Daj go vam. Loše mi je. Jako loše. Daj go. Nema vazduha, moram da izađem odavde. Upa noć! More, sedaj! Sedaj ovde. Sedaj tu. Je li obrade? Udma da mi kažeš. Tu si se maskira u Mileta. Dakle. I onda... Žina, i odakle ti pare da kupiš mi jupice? Odma da pričaš. Ovaj smo, tanko je sada vlasnik Balkan pice. Da objasnim. Šta da objasniš? Ti ideš, objasni. Ti ideš, sestro. Aha. Sestro, bolje idi vidi da li nam je stara stvarno u kupatilu ili ovaj manijak već ubio. Sad kad je najzanimljivije, ne pada mi na pamet, idi ti. Gde se vi malo maknite da ga imam na nišanu? Jeli? Što si se maskira u Mileta? Kakav Mile? Ja sam samo obrad. Malo sam se doterao. Jeli? Na Facebooku si Mile Miletin, zar ne? Kakav Facebook? Ja i ne znam kako se to koristi. Joj. Znate, znate. I to dobro. Našu mamu ste zaveli na Facebooku. Stvarno, sestro, mogla si da odeš do kupatila da vidiš da li se stara stvarno slika za Face ili je već odavno mrtva. Ne pada mi na pamet. Hoću da vidim kako će Zorica da ga rokne. Slušaj me sad. Po zlednji puti govorim. Pričaj što si se prerušio u Mileta. I odakle ti pare da kupiš moju pizzeriju? Bolje ti je da pričaš, ću da te utepam, bre, kao džukelu, ću da te utepam, bre, ovde, vidiš, bre. Štedio sam, poštedio. Lele, bre, nemoj, bre, da lupaš gluposti, bre. Od koje si ti uštedio da ti ih majka nije dala? Da nisi od gaće nastrugao, a? Nemojte da me vređate. Ja sam pošten i marljiv čovek. A radim od kako znam za sebe. More, pričaj, bre, što si se prerušio u Mileta? Kakav Milet? Ej, slušaj me, poslednji put ti govorim. Odmah da si mi rekao ovde ću te na listu mesta u kokam, znači ja ti garantujem, pričaj! Mene? Pa tebe, tebe! Pa zar bi ti svog Mileta? Milet? Joj, Bože, joj. Pišto, te pišto. Ne mogu, ne mogu. Stani! Sad ćeš da mi platiš za one pice! Gospodjice drage, molim vas... Polako sa tim poštoljom, ne mlati, možeš mene da upucaš. Da vam objasnim. Sve je ovo jedna užasna zabuna. Nećete mi vjerovati kad vam ispričam. Naravno da nećemo. Nećemo, ali neka nam ispriča. Sjedi, obrade. Sjedi. Tamo. Hoću. Hvala, gospodjice. Odmah sam ja vidio da ste vi jedno divno stvorenje. Najpametnije i najlepše u ovoj porodici. Ne seri, majke ti, pričaj! A nisam ja mislio da ste vi manje lijepa. Dobro ti je rekla, nemoj da seriš, nego pričaj. Pričaj. Šta da vam kažem? Ja rođen sam u jednoj jako siromašnoj porodici. Ma nemoj. Kao 13 dijete. Kao 13 prase, kako se kaže u ovom selu. Mislim... Ma to se nas uopšte ne tiče, nego mi pričaj kako si, kako si opljačkao Zoricu i pokušao da opljačkaš našu mamu. Ja da pljačkam? Pa nemojte da me vređate. Ja sam pošten čovek, biznismen, a pomalo i socijalni radnik, ako može tako da se kaže. Daj mi taj pištolj da ga upucam u jedno koljeno, onda će verovatno preći na temu. Zašto koleno? Nemoj ti u koleno. Odmah pucaj malo visočije nešto što mu je mnogo bitnije od kolena. Pa dobra ideja. Ne pucajte, za ime Boga ne pucajte. Pobit ćete mi potomstvo. Gde vam je potomstvo? Potomstvo mu je među nogama. Jeste, gospodjice draga. Od silne žurbe u današnje vreme čovek nema kada da formira porodicu. Ja sam upravo hteo da se ženim, samo je trebalo da... Da ubedeš našu mamu da se uda za tebe, jeli? Ne bi on našu mamu. On bi našoj mami maznuo lovu pa bi našao neku mladu, neku koja nije rađala. Znaš, mama je stara za rađanje. Neku koja čeka princa na belom konju.
Pa, sestro, možda je na tebe bacio pogled. Ma, beži. Lele, lele. Kad bi vi znale koje sam ja sad sanjala. Šta ste sanjala? Pa ja sam sanjala da se obred prerušio u Mileta. Pa niste sanjali, evo vam ga ovde. Jel' ovo je bre obrad bre? Pa ja vam i kažem da je on. Pa ludli si bre ti bre obrade, videli ti bre da sam mogla te ukokam bre, da te nigde nema bre. Pa koje radiš bre ovo? Duga je to priča, draga gazdarice. Duga i doma tuša. Ti si izludeo. Ja sam, kako vam rekao, rođen kao 13. prase. Ti. Nikad ni jedna žena nije bacila čežnjiv pogled na mene kao što su bacale na Mileta. Ja, pošten i radan čovek, a ni jedna žena da me primijeti. A Mile, Mile, propalica i prevarant, sve mu žene padaju na kolena. Ja sam pokušavao da ti priđem, jako me godinama nisi primećivala. A Mile, Mile te prevezo ženu preko vode za tili čas. More, nemoj da mi ga spominješ, znaš, odmah mi nije dobro kad mi ga spomeneš. I ti isto. Pa kakav si bre ti to čovek bre, pa što mi nisi rekao da je prevarant bre, što? Da, kakav si ti to čovek? Da, ha? Da. Kako svog rođenog brata da izdam? Brata? Nažalost. Koji ti bre brat? Nažalost. Miletu je Bog dao sve. Pamet i lepotu. A meni ništa. Lele, daj mi u pištoljčet ovako. Daj mi. E, sad će ga mi ovako napravimo. Stani, stani. Znaš koje će mi sad da radimo? Sad ću ja tebe da ukokam, pa će čekamo da ti batko na saranu dođe. Pa kad dođe, ja ću onda i njega da ukokam. E, tako će ako sad. E, pa da vidim. Ha? Odlična ideja. Misliš? Ovo je brez ludeo sve. On je totalno lud čovjek. Pa lud, naravno, zasumljala drugačije. Pa ja ne znam. Odlična ideja. Samo imate jednu grešku u računu. Što? Miletu je stalo do mene kao do lanskog snijega. Možete da me bijete 100 puta, 200 puta, 300 puta. Mile mi ne bi došao na sahranu. Pa džukele, jel mi pričam ja da je to džukela od čoveka, bre? Pa zašto si se onda maskirao u njega i pokušao da zavedeš našu mamu? Ha? Da vam se osvetim. Vređale ste me sve tri. A majka vam je bila najlakša za zavođenje. Pa sam onda nju odabrao. A tako? Znala sam. Mama je pala kao zrela kruška, a Nađa je ista ona. Ma šta to lupaš? Pusti Toricu, neka ga dokrajiš. Da se viste. Slušaj me. Ajde ti sad meni lepo kaži, gde je tvoj bata Mile? Ha? Gde je mama? Pričaj, gde je mama? Bio ti Mile li obrad? Ha? Kako si glupa, pa nije on Mile! On je obrad! On je seljak što nam je donio 24 umjesto 6 pica! Ma mami se predstavio kao Mile, ima da umre kao Mile! Koji? Daj mi glavu, to je nemoj da ti pada na pamet bre, kakav bre, obrad bre. Ovaj je ovde metak namenjen za Mileta, ima da je bude ispaljen u Mileta i doviđenja, a ne u obrada, e tako. Eto, tako je meni, tako je meni cijeli život. Sve Mile dobija, a ja ništa. Pa čak ni metak ne mogu da dobijem jer se čuva za njega. Pa... Vidi, budale, njemu žao što neće biti ubijen. Ova izludeja sve. Nemoj da te čudi ništa, sestro. Ovde u Švajcarskoj svi ste poludeli. Nisam ja te sreće. Pa da me neko ubije kao čovjeka. Pa da me onda svi žale kad me već voljeli nisu. Čekaj, bre, pa... Nisam. Zato ću... Sam da se ubijem! Lele, stani bre, obrati bre, ludni si bre, ti pa neće se valjda ubivaš za to što si Mile brat. Pa nemoj bre čoveče, stani! Lele, on će stvarno ubi, da se ubije. Lele. Ubi, bolje se ubi sam nego da te mama ubija polako. Kao što je Marku se ubila hranom i pićem. Nemoj. Nisam ja te sreće. Zato ću sam da se ubijem. Lele, ovaj se stvarno ubi! Ja bežim odavde, neću da budem svedok. I ja isto. I onako me je mama izbacila, ja više ne stanujem ovde. Kuku!
sjeba nam tepih. Mure, mani, mori, kreći, daj se ubi, stvarno. Sad će mama da popisti i ponovo ću ja da budem kriva, kao i obično. Lele, bre. Alo, bre, kretenu. Mogu si bar metar u stranu da se